Gospodin Jovanović, završeno je prvo školsko prvenstvo u tenisu. Naš Piroćanac Laza Radenković je osvojio prvo mesto, Uroš Jović je treći. Možda se i to i očekivalo, ali pre svega mi vama čestitke upućujemo za dobru organizaciju, za dobro domaćinstvo. Ja bih rekao za još jedan, da tako kažem, sportski podvig koji je Pirot uradio. Pa hvala vam, evo potrudili smo se da i iz Saveza za školski sport, a i iz teniskog kluba da ovaj turnir po prvi put u Srbiji, praktično prvenstvo Srbije za učenike i učenice do 12 godina starosti, organizujemo i privedemo kraju. Danas smo imali muške mečeve za borbu za prvo mesto i borbu za treće mesto. U finalu je Laza Radenković pobedio svog druga iz Prokuplja, Andriju Petkovića, a u borbi za treće mesto je Uroš Jović bio bolji od samo malo... Pejčića iz Niša. Pejčić Uroša iz Niša. Da. Tako da evo imamo pobednika i imamo osvajača bronzane medalje koje dodeljuje Savez za školski sport Srbije. Na otvaranju ste dobili pohvale za dobar rad, pohvale za brigu o mladima, i vi i Saveza i opština Pirot, lokalna samouprava, za odnos prema sportu, tako da ovo je još jedan veliki, da tako kažem, plus za nas. Pa jeste. Ja se trudim da ono što radi Savez za školski sport Pirota bude na jednom nivou. Postigli smo neke granice i ne smemo da idemo na niše, možemo samo da idemo na više. Imamo u svakom slučaju veoma dobru podršku od lokalne samouprave i što se tiče finansija, a i što se tiče organizacionog dela, tako da ne smemo da omanemo i sve ono što se stavi pred Savez za školski sport, moramo da ispunimo i uradimo onako maksimalno i sve snage. Sve čestitke. Hvala.